čoveče. Vozi. Kuda? Kuda hoćeš? Gledam te već nekoliko dana kako obilaziš oko ovog auta. Dopada ti se. Pa lep auto. Hoćeš da bude tvoj? Kako da bude moj? Treba da mi učiniš jednu malu uslugu i auto je tvoj. Šta treba da uradim? Ništa. Kako ništa? Treba da mi prebaciš decu od hotela na aerodrom. Da prebacim decu od hotela na aerodrom? Da. Ti meni predaš decu. Ja tebi auto. Dobro, ajde. Idemo! Sad će Čikariđi vas da odvede u jednu šetnicu na aerodrom, a tamo vas čeka tata. Opa! Pa ćete vi da letite avionom, a Čikariđi će da leti mecom. Evo, tatice. Sad ćemo da letimo. Pa. Evo, deca. Auto je tvoj. Hvala. Sedi i vozi. I srećan ti put. Također.